Vama, puno mi je srce kad vas vidim, kad vidim moje dragi i dobre prijatelje, kad vidim pre svega vas, deco nasmejano. Danas ćemo da se družimo kroz pesme, poznaćemo neke stare kosovske pesme. Kada je čestiti knez, velikomučenik Lazar krenuo sa svojom vojskom u boj na Kosovo polje, pevao je jednu pesmu. Ta pesma se zove Pesma posvećena kosovskim junacima. Hoćete da je čujete, deco? Da! Ona ide ovako. Hriste Bože, raspeti i sveti, srpska zemlja, prozor blake leti, leti preko nebeskih visina, krila su joj Morava i Drina, zvodom krvi nerođeni sine, zvodom ružo, zvodom ruz marine, zvodom leto, jesen i zima. Odlazimo, da se ne vratimo, kadri sveto i na Krista stavno, stroba, promenit ćemo kraj, nećemo da kažemo da se ne vratimo, nego ćemo da kažemo da ih pobedimo, jel može? Da! Kad je naga da odlazi za nadari nebezani kad je naga da odlazi čula Zora, svi će, svi zajedno. Naravno, ja...